Kažu da smeh leči sve, tako da je pred neki važan događaj, kao što je recimo finale kupa, važno opustiti se. Mi smo okupili kapitene protivničkih ekipa i dali im priliku da javno jedni drugima postave pitanje koje god žele. Budući da finale kupa započinju muškarci, čije utakmica na programu pre ženske, mi smo odlučili da damama damo prednost. Ivana, da li bi ti pre volela da osvojiš kup ili bi volela da osvojiš sedmicu na lotu? Pitanje je. Pa naravno da je kup, pošto sedmica mi nije toliko bitna. Pa lepo, novac je nije bitno, prolazna je stvar, a ovo ostaje. A šta ako odu zvezdinu vitrinu? Pa nadam se da neće, mi ćemo dati sve od sebe da ne ode. Sedmica dođe i prođe, a trofej ostaje. Istina, trofeji ostaju. I kod kapitenki se trenutno nekako sve vrti oko trofeja, ali i oko nekih brojeva. Da li bi pre dala pehar ako ga osvojiš ili broj telefona brata ako ga imaš? Dala bi joj pre broj brata. Iako ga nemam, ali dala bi joj pre trofej, trenutno ne želim da dajem. Dakle, dame trofej ne daju ni po koju cenu, a momci, odnosno kapiteni, su bili malo grublji u ovoj našoj igri. Lazare, da li planiraš da batališ odbojku posle kupa kada budete izgubili? Naravno da ne. Šta, nećeš izgubiti ili nećeš bataliti odbojku? Neću izgubiti, jedno ni drugo. Njemu je više vreme da batali odbojku kada izgubi sad, ali teške reči. A da čujemo i kontra pitanje. Nemanja, da li ćeš slaviti s nama osvajanje kupa? Pa ako me budu pozvali, hoću. Ali nadam se da neću doprineti tome. Svi ovi kapiteni i njihove ekipe će dati sve od sebe da ne doprinesu pobedi protivnika, a u nedelju ćemo znati ko će uzeti pehar i ko će sa kim slaviti.